ti više voliš, da pevaš na otvorenom ili kada su neke intimnije mesto piti? Pa uvek je lepši ton na polju i lakše je za pevanje, lakše se namesti, tako da uvek je lepše, ali kad bi bilo leto, onda bi bilo bi idealnije. Ali i jedno i drugo ima svoju draž. Za nekoliko dana se pridružuješ porodici na odmoru? Da, idem dva dana u Dubaj i onda na Maldive 5 dana sa njima. Dva dana s mojom nekom bandom, s ekipom i onda s njima porodično. S obzirom na to da si prethodnih godina letovao sa njima usred zime nekih mjesec dana, a sada imaš samo vremena za 5, da li ti, odnosno 7, da li ti nedostaje to ili više voliš kada radi? Ajde da kažem ovako, da kad je manje, onda je intenzivnije i lepše. Ako mogu tako da opišem. Dobro. Sa vama na letovanju je prvi put i Aleksandrin sin Aleksandar. Kako će biti? Pa super, znaš, da se dete okupa malo, ipak je ta morska voda veoma zdrava za bebe, igraćemo se, uživaćemo i lepo je još jedan lep član porodični da ide s nama na put. Tvoji planovi za dalje, da li će biti neke nove pesme, pošto se svi pitaju kad će nova pesma? Pa ja se nadam krajem februara, stvarno se trudim da ako nešto uopšte izađe, da bude dobro, kvalitetno i onako kako treba, bolje jednom kvalitetno nego 10 puta ono što se kaže da produžimo vek mi pevači, tako da ne žurim, ne srljam, trudim se da radim polako i pačljivo. Nemaš neku baladu ili brže? Pa i to ćemo, mislim imam i jedno i drugo već nešto spremno, tako da vidjet ćemo šta bude za pravi moment, kakav bude energija u tom trenutku.